Tamara Đurić je najnovijom objavom iznenadila fanove, jer je objavila fotku na kojoj izgleda potpuno neprirodno. Neki su ubeđeni da je u pitanju loš Photoshop, drugi da je u pitanju loš implant, ali ono oko čega se većina slaže je to da njena zadnjica ne izgleda srazmjerno njenom telu. Tamara Đurić ne krije da je pristalica estetskih zahvata, ako to znači da će se neko osjećati lepše, a i sama je već radila nekoliko operacija. Korišćenje silikona, hijalurona i akvafilera joj nije strano, ali jednom prilikom bila je životno ugrožena kada joj se izvio implant koji je bio postavljen u cilju uvećanja zadnjice. Tamara je nakon što je najgori deo prošao poručila svima da se ne igraju sa životom i da ništa nije važnije od zdravlja, ali ipak to je nije sprečilo da ponovo uveća zadnjicu. Međutim, ovaj put je prema mišljenju mnogih zaista preterala. A najnovija fotka potvrđuje da joj pozadina potpuno izgleda veštački, neprirodno i preveliko na njenu krhku konstituciju. Šta se desilo sa dupetom? Izneverovah sama sebi da li je moguće da te pratim. Fuj, fuj, fuj. Jao, na što ovo liči, ja sam se uplašila. I na šta će da liči sa 50 godina? Bili su samo neki od komentara. Molim vas da zapratite kanal. Pozdrav!